Ne znam šta, u čemu je problem ako žena oboli, ja znam da je to jako teško, za, ne samo za žene, za svakoga, ali morate da budete borac, morate da se borite, morate da shvatite da kosa ne znači ništa, ovo je bitno, ovo što ja osjećam, ja imam 52 godine, puna sam života. I prekrasni ste, znači svi molim vas zajedno. Svaka vam čast. Svaka vam čast. I kaže, glavu gore, čelična. Jer ona je uzor, ona je hrabra. Ona je borac. Upoznat ćemo danas, upoznali smo mi do duše, ali i vi ćete, dragi naši gledalci, u ovoj priči, još jednu ženu, veliku ženu. Ženu, kao što rekao, hrabrost, možemo joj komotno dati tako ime. Ona iza sebe ima mnogo bitaka. Pobjednica je u većini, tako da vjerujemo da će iz ove izaći kao pobjednica. Ali evo, došli smo da snimimo kako se to sa osmihom mogu da prebrode i prolaze velike teškoće u životu. Zbog svih onih koje nose jednu takvu bitku, koje nose na plećima, na ramenima, idemo da poslušamo i da upoznamo kako se to, jeli, na kraju izboriti sa tim, kako sa osmijehom dalje kroz život. Evo, najavih ja vas tamo, nadam se da će vam se dopast kada budete gledali. Kako ste mi danas, se nadamo, pronašli smo vas, dovela nas Inči. Jako dobro, koji je uvijek. E, drago mi, Boga mi odlično izgledate, da znate. Zaista. Dobro nam došlo. E, hvala puno. Dobro došli u moj dom. Hvala puno što ste i odlučili da pričate za našu televiziju. I ovako, kažem, kada mi se javila Inči, onako kaže, imam jednu priču za tebe. Rekao, kaži, molim te. I ispričala mi sve ono što ja, neću sada ja njima govoriti, nego ćete mi vi kroz razgovor odati, nadam se. Kažem, zaista, je li moguće? Mašala, to mi treba, to nam svima treba. Vi ste čisti uzor. I ja želim danas da pokušam da tu našim gledaocima prenesem. Kada bi, kao što rekao ranije, bar jedna onako imala vašu hrabrost, pa to bi bilo. Hoćete li nam, molim vas, vi pričati nešto o vama, vašem životu? Idemo onako. Gdje nas priča odnese? Idemo malo prvo u prošlost. Može. Ja sam Senada Hadžić, imam 52 godine, bila sam majka, žena, ovo je moj dom. Sticajem okolnosti, ovaj dom bi trebao biti tužan, ali ja sve činim da ne bude tužan i da nastavim dalje. Iz prvog braka sam imala dvoje djece, jako mlada sam se rastala. Sinovi su odrasli, nažalost, oba dvojica su otišli s ramputicu. Jedan sin je bio narkoman. On je šef. Mlađi sin se zapalio. Bio je alkoholičar. Kažu da nesreća ne dolazi sama, to je tačno. Rastavom braka moji sinovi su se izgubili. Ja sam nastavila dalje. Mislila sam da je to najveća tuga na svijetu. Jeste, kada izgubite dijete, jedno pa drugo. U sebe sam imala jednu veliku podršku mog drugog muža, Mirsada Hadžića, koji je preminuo samo prije par mjeseci. Bio mi je brat, otac, drugarica, sve na svijetu. Prije par mjeseci me je pozvao na telefon, bio je jako loš, on je inače bio šofer. Rekao je da se dobro ne osjeća. Čovjek koji bi uvijek zdrav. Više od sedmicu dana je ležao u kamionu, nepokreta, u Albaniji. Tako da ništa nisam znala, vrijeme korone je bilo, nije se mogao prebaciti za gradačica.
posle sedmicu dana nedaleko od kuće preuzela sam mog muža. Odvezla sam ga u dom zdravlja. Iz doma zdravlja otišli smo za Tuzlu gdje su ustanovili da je moj muž bolestan, da ima karcinom mozga. Bilo mi je jako teško. Za karcinom jedino što sam prošla, to je sestrina djevojčica koja je preminula. Slike su se vraćale nazad. Zar opet, zar ponovo. Znala sam da je teška dijagnoza. U KC-u je otvoren i zatvoren. Rekli su da ne mogu da mu pomogu. Bio je mjesec dana u bolnici, nismo imali posjete. Tražila sam savjet. Razmišljala kako da pomognem čovjeku koji me održa u životu. Hodala sam kroz neki laverint. Nismo imali primanja nikakva. Njegovim prestankom rada i njegovom bolešću saznali smo da moj muž ne može imati nikakvo primanje. Ništa. Preuzela sam i sada, posle mjesec dana kući. Sela sam, čačkala po telefonu, tražila. U međuvremenu sam stupila sa novom organizacijom u Gradačicu. Izložila svoj problem i rekla sam da postoji mogućnost da Mir sad ode u Tuzlu da se operiše, da bi mogu prohodati, da bi se tumor mogu maketi. Oni su napravili apel, objavili to. Ja sam bila nestrpljiva. U Tursku. Ja da sam čekala dan, on je sve bio u težem i težem stanju. Čupala sam ga, nosila sam ga. Molila ga da priča, da se uči, da govori, da ne zaboravi. Svaki dan je bio teži. Svaka noć, od prvog dana do zadnjeg dana, ja ne znam, za više od godinu dana da sam ja spavala tih godinu dana. Ni jednu noć s njim nikad niko nije proveo. Rekla sam mu da sam njegova ruka, noga, njegove oči, da se ne plaši, da sam tu. U kući smo imali možda jedno 1.500 eura. Ja sam stupila sa doktorima u Tursku i tako jednostavno sam sjela s mužem u avion sa jako teškim bolesnikom, našli smo se u Turskoj. Njegova operacija je trebala biti 16.500 eura. Ja sam sjela i otišla, nisam razmišljala o tome, razmišljala sam kako će se ono persat, šta će se dogoditi. Mola sam Boga samo da se probudi, da progovori, da prohoda. Mislila sam, uspjet ćemo. Prvi dan posle operacije moj muž se probudio. S tim se probudila još veća nevolja. Pozvala sam njegovog šefa gdje je radio. Novce nisam imala. Pozvala sam Nur. Rekla sam da imamo veliki problem, da u roku 10 dana mi moramo jedan dio novca da uplatimo. Oni se ovdje borili za Mirsada, prikupljali, ali to nije bilo ništa. Opet sam uzela i napravila objavu na mom Facebook profilu da dajem kuću i auto za taj novac. Samo da se vratim u kući, da mu mi sad progovorio, stao na svoje noge. Dobri ljudi su se odazvali, svi moji prijatelji, njegove kolege, šoferi. Prikupili smo novac, vratili smo se kući. Ta sreća nije dugo trajala.
odmah posle, ubrzo smo saznali da se tumor vratio. I da raste. Znala sam da ga gubim. Ali nisam dozvolila ni jedan dan da moj muž leži na krevetu. Svaki dan sam ga stavila u kolica. Otišla na Vidaru na jezero. Vozili smo se danima i noćima. Danima i noćima. Svaki dan sam s njim pričala. Učila ga da govori. Razumjeli smo se očima. Bilo je teški trenutak. Jaki bolova. Uz nas je bio i dom zdravlja Gradačac. Svi prijatelji, komšije. Svima sam zahvalna. U najtežim trenucima svi oni su pružili mu lijep zalogaj hljeba, lijekove, pempas. Imao je sve. Zahvaljujući samo dobrom narodu. Ali nije imao život. On mi sad je umro. Otišao je. Svo to vrijeme u zadnji dva mjeseca primijetila sam da moja lijeva ruka se koči. Nisam imala vremena da se obratim ljekaru. Sve sam mislila da je to zbog nosanja, zbog... Jedan dan sam odlučila da odem ljekaru. Mi sad još uvijek bio živ. Saznala sam da sam bolesna. Ali ni tad nisam imala vremena za sebe. Još uvijek sam željela samo njega da spasim. Mislila sam da sam se naživila života. U stvari, bilo je previše bolu u životu. To je previše izgubiti dijete, jedno, drugo dijete, koje se sada nalazi u Sarajevu, na forenzici. Posle Mirsadove smrti, mislila sam da neću moći opstati. Svi su bili uz mene, ali samo sam razmišljala na koji način i kako, šta dalje. Ta bolest se pojavila karcinom dojke. To je još bilo bolnije. Moj Mirsadok je bio bolestan i moju ruku, moju nogu, moje srce. Ja sam ostala sama. Nisam sama, imam ljubimca. Kućnog ljubimca imam. Plakala sam puno. Sama imala sam. Imala sam prijatelje svoje, ali kada bi oni otišli, ovaj moj dom tuge je bio jedini izlaz da se isplačem, da izjecam se. Da izađem s osmijom na lice, na ova vrata, na ovu kapiju moju. Bilo je nemoguće. Izgubiti druga, prijatelja. Nekoga ko vas je gurao kroz život i samo govorio živi. Ispatila se kroz život i treba da živiš. Ti se nada zaslužila da živiš. Jedan umirući čovjek je govorio uvijek samo živi, samo živi. On je znao da odlazi. Teško sam se dizala posle toga svega, jako teško. Ali jedan dan sam odlučila, posle operativnog zahvata, vraćajući se sa mojom prijateljicom, isto zle da ja moram da nastavim, da ja nisam jedina. Da sve to što sam ja prošla u životu, da nije ništa da postoji gore. A to gore je moglo biti da moj muž leži u sobi nepokritan, da ja ležim ovdje, u ovoj sobi, isto tako bolesna. Možda je glupa, prvo što sam uradila, uradila sam nokte u sebi. Počela sam da se šminkam, počela sam da izlazim. Nedostatak jednog dijela tijela me bolio. Da ne bi čekala kad će odobriti neko da ja dobijem protezu, moja prijateljica mi je kupila protezu kako to mene ne bi bolilo i mučilo. Razumila me.
Ne, mi je bilo teško, spremila sam se svaki dan u gradu. Pila sam kafu, šetala sam. Tako i sto. Prije 12-13 godina, moj sin kad je bio kod kuće, napravio jedan veliki problem, on je bolestan. Imala sam 7 uboda u glavu od mog sina. 15 dana sam ležala na ovom krevetu, nepomična, u zavojima. Jedan dan sam ustala kad sam vidjela da ne znam šta radim. Puno sam pila tableta, bila sam u jako teškom psihičkom stanju. Nije to tuđin, to je dijete, sin. Sam ja nosila u stomaku. Bolilo me to. Nisu me rane bolile. Bolilo me to sve što je napravio. Tada sam izašla na moju kapiju i rekla sam, ja hoću da živim. Ja sam zaslužila da živim. Počela sam da hodam za psima lutalicama. Počela sam da ih hranim, da ih donosim kući, da ih spašavam. Tada su mi oni udahnuli život. A ja sam njih spašavala iz dana u dan, iz dana u dan. Nastavila sam da živim sve do današnjeg dana. Baš da živite. Da. Ja živim život punim plućima. Da. Možda je nekom čudno da žena koja je izgubila muža pre samo par mjeseci nalazi se u kafiću. Ja sam živo biće. Ja želim da živim. Zar mora na mom čelu da piše ja sam bolesna, ja sam zdrava, ja sam zmajica. Naravno. Ja. Majski se bori. Naravno. Kakav lavovski. Baš kao zmajica, prava. I, znači, kroz sve ove nedaće ste prošli. Herojski se, ono, podnosili samo tako. A vi znate kako ste vi to kada dođete u svoja 4 zida, pa sami ostanete. Šta tim zidovima pokažete? Možda dušu. Onako. Isplačem, što bi se rekla. Tako. Ali ću izaći na vrata tako i oni će vidjeti osmijeh na licu. Eto. Tako je. I moguće je, znači, ima takvih ljudi, ima toliko... Vi ste čelična, je li tako? Pa kako mi je Enči moja napisala? Pa glavu gore, čelična. Naravno. Ja imam puno prijatelja i poznanika i jako mi teško padne kad žena sjede i počne da priča neke svoje probleme, neki banalni problem. Ne znam šta već. Moje prvo pitanje koje postavim takvoj mojoj prijateljici, ženi, da li su vam djeca živa? Da, jes. Imate li kuću? Ima. Imate li platu? Ima. Imate li muža? Jeste li zdravi? Čovječe. Pa to nije problem. Problem je ovdje. U glavi. Problem je samo u glavi. Zato malo prije rekao ste, pa ja sam zdrava. Da. Ja živim. Ja želim da živim. Da. Bez obzira što već za par dana nastavljam drugi ciklus kemoterapija. Ja kosu nemam, to mi uopšte ne znači ništa. Vi ste predivni. Ja se osjećam lijepo kad se ogledam u ogledalo. Jes. Za sobom vučem jedan ogroman teret prošlosti. Ali se ne dam. Tako isto poručujem svim ženama, majkama. Živite. Živite svaki dan kao da je posljednji. Ja sam malo prelistala vaš Facebook profil, kažem, moram da vidim, moram da pogledam. Prvo što sam vidjela, selfije na kojima se smijete, na kojima ste predivni i blistate. Uvijek. I predivni ste i sa kosom i bez kosi, jer sam gledala fotografiju arhiv, mislim, ja radoznala, to se moram. Znači, predivni ste zaista. I sve to, nekako kroz što ste prošli, zgradilo vas, vi ste zaista onako kompletna osoba, žena. Sa stavom žena koja je odlučila da živi, Boga mi, ne dam se, jel da? Tako je. Boga mi, ja to mogu. Tako je, kad god mi dođe teško, ja se spremim, idem u sklonište ili na jezero Vidara. Tu punim baterije, da. Kupim sve pozitivno.
I tako je krenula, davno je krenula vaša priča, ta ljubav prema životinjama. Oni sad nekako kao daju vam snagu, to se uzvraća, znači bumerang. Tačno. Dugo ste odvajali od vas, čuvali ih, sklanjali ih, davali im sve, sebe im dali. Sada. Oni vama sada daju snagu. Tačno. Meni Inđi rekla, Dijana, u životu je drži njena šapica. Tako je. Tako kaže, imam osjećaj. Rekao, zaista, kakva je tu priča? Iza kaže, čućeš, veoma kvalitetna priča. I zaista. Hoćeš li nam, molim te, više nešto reći o i udruženje si, je li neko pokrenula? Balkanska šapica, je li? Tačno. Tačno, ali sam se ja povukla. Sada moraš. Gledajući sve te životinje na putu, nekad davno za jedan portal ili za Hayat televiziju ja sam dala izjavu, gledajući te pse, pronašla sam sebe. Nekada sam ja bila kao na ulici. Tako sam se osjećala, ostavljena sama, povrijeđena. Onda sam odlučila da se, eto, napravi to udruženje koje trenutno ne funkcioniše. Ali postoje volonteri u gradarstvu, postoje sklonište. Vremenom se sve iz to doizgrađivalo. Moj dom je bio otvoren za pse. Znala sam nekad imat po 6-7 pasa. Mnogi su otišli u Njemačku, u Austriju. Ja sam sretna. Svaki put kad vidim na Facebooku kojeg psa, znam da sam udahnula život. Baš kao što je meni moj muž udahnula život. Da živi. On mi je rekao da živi. On bi bio mnogo ponosan vama sada da vas vidim. Baš bi. I evo, to tolika ljubav znači bila. Vi ste tada svoju bolest. Sve probleme. Sve. Ovako, jasno. Da bi njega. Jasno. Ja sam tu kroz priču sve shvatila. Ja nisam vas htjela, ni mogla, nima šanse prekinuti. I trudila sam se da ne pustim suze. Eno je voditelj kad smizri. Da, ja ne. A ja nemam pravo da plačem pored... Zaista, svaka vam... Ali ja vam se divim, ja, znate. Ja živim iz nata. Tačno. Nekada dobro dođe i nata ovaj. Tačno, bosanski. Da, bosanski nat. E, bome ću doživim. Gradačački. Blizu smo. Gradača Srebrenik, čuje to negdje. Bude teški trenutak, a daleko od toga, Kad sam saznala za svoju dijagnozu, prvo je što sam uradila, kontaktirala sam predsjednicu udruženja Zmajica, Zijadu Zrnić, rekla sam tačno je da sam prošla sve sa Jasminom, Dirnom čerkom, tačno je da sam s mužem prošla sve, ali kad vi nosite tu bolest, to je nešto sasvim drugo. Izgubljeni ste, pod pritiskom ste, mislite da vas niko ne voli, da ćete biti ovaki i onaki, da će prijatelj bježati od vas, da će svi, jadna moja, toga sve, to mrzim. Naravno. Evo, Inđi vas ohrabruje, ali da. Obratila sam se njoj, ona je sa puno ljubavi posavjetovala me i rekla mi je da se javim udruženje. Vidjela sam tamo žene koje su već prošle kemoterapije. Ne znam šta, u čemu je problem ako žena oboli, ja znam da je to jako teško. Ne samo za žene, za svakoga. A morate da budete borac, morate da se borite. Morate da shvatite da kosa ne znači ništa. Ovo je bitno. Ovo što ja osjećam. Ja imam 52 godine. Puna sam života. I prekrasni ste. Svi molim vas zajedno. Svaka vam čast. Svaka vam čast. Ja nisam upoznala osobu za koju bih mogla da bi da kažem onako da joj se više istinski ja divim. Meni je nevjerovatno. Hvala Bogu kad neko ovakav postoji. Nekako vjerujem, hoću da vjerim da ćete
sve će ovo biti za vas. Vi s tolikom snagom. Onda ćemo se vidjeti posle još sa frizurom. Da, hoćemo li na kafu ono zajedno? Predvidi ugra, može ovo? Može. Inčija ćemo povesti. I nekako, naravno da vjerujem da ćete vi iz ovoga izaći kao pobjednica, vi ste samo pobjeđivali svemu. Uvijek. Ma šta vas je snašlo? To ste iznijeli onako kako ste mogli, ma najbolje. Malo ubrzano sam iznijela onoliko koliko sam mogla. Da. Dosta toga ima sad, nećemo sve. Naravno, a neka, hajde, Bože moj, ovo što ostavit ćemo nešto za sljedeći puta. Jel da? Kada bude, ja rekoh njima na početku, pozitivna će priča da bude, ali nemojte da se brinite šta ćete sve čuti, jer sam ja dosta toga već čula od naše Inči dok smo se vozili prema vama. I neko nadam se, zaista se nadam, drage žene, dragi svi vi koji ćete pogledati ovu priču, par malo hrabrosti od naše Senade da uzmete, da imate, onako, i da onako lavovski, ma kao zmajevi, idete kroz život, da se borite, nemojte se predavati, znači, jel da živjeti se mora, hoću da živim. Tako. Probudite vaš inat. Nema veze ako niste u Bosni, imamo mi se. Nema veze što niste u gradačstvu. Ne morate imati gradačarski inat. Imate onaj svoj, svi imamo onaj inat. Ja to mogu, ja to hoću, ja to želim. I bitno da znate, i vi to zaslužujete. Svi mi zaslužimo da živimo. Ali baš da živimo, ne da životarimo. Tako. I onako da se nosimo sa situacijom. Možemo mi to. Svi mi imamo neke bitke iza sebe. Svi imamo ožiljke. Možda se ne vide naši onako. Možda mi se ne vidi. Ali to kada bi u srce zavirili, kada bi dušo onako, jao, Bona, šta ti je to? Tako da neki onako se vidi, neki ne. Ali hajde, možemo mi to. I vi ste primjer da se sve se može kad sve se može hoće. Kad se hoće. Sve se može kad se hoće, tako ali je. Baš ono da to shvatite. Ali sve se može, ljudi, ali sve se može. Senada, draga, hvala vam mnogo što ste pristali da pričate za našu televiziju i mnogo mi je drago što sam ja imala tu čast da vas upoznam. I nadam se, zaista se nadam, da ne može ovo biti jedan jedini susret, nema šanse. Nastavit će se. Hoćemo epizode, kolega. Kažemo. Nastavit će se. Tako je. Hvala vam još jedan put. Hvala vam. Nema na čemu. Hvala što ste nam dozvolili da čujemo sve ovo, što ste nam onako ogolili vašu dušu, sve znači. Ne mogu ni da zamislim koliko je sve to bilo teško, bolno kroz to dok prolaziš, ali vi sada imate taj osmi, a i opet kroz nešto tako teško prolazite. Pa Bože moj, znači može se, bit će još bolje. Mi tako vjerujemo to dobro. I eto, naravno da nam je bio cilj, ali tako da ohrabrimo naše naročito gledateljke, naročito žene koje onako možda ne nosi se dobro sa situacijom u kojoj su se pronašle. A vi to vjerovatno ste čuli. Kroz sve sam prošla. Da. Kroz sve. Da. Ima i tak, i njima baš najviše treba onako podrška. Možda nemaju nikog u porodici ko će imati. Ne morate da imate, da, ja imam samo sestru. Da. Ali imam puno prijatelja, poznanika. Vidite da nikad čovjek nije sam. Nikad nisi sam. Uvijek postoji neko s kim može da popriča. Pa ništa, popričate sam sa sobom na ogledalo, riješite neke situacije. Sve, da, je tako? Povremeno i takvi razgovori svejedno moraju da se vođe. Djeluju. Sve djeluju. Djeluju. Tako. Da. Kada odlučiš, no sam sebi ako treba da priprijediš, halo, budi se. Tako. Ne, nećeš ti meni pokleknut, možeš tako ti to. Je. I evo, možda za kraj bih jednu vašu rečenicu onako, što se tiče šapice, jer šapice zaslužuju veliko mjesto i onako posebne su, jer posebno mjesto u vašem životu, vi ste napisali da oni daju onako odanost do smrti, bezuslovna i dragocjena ljubav, sedativ za dobro raspoloženje. Upravo pa to. Pa uvijek mogu udomiti jednog štenca, jednog psa, mačku. Evo. On ima samo 14 godina. Samo 14. Dođi, Roki, evo keks. Roki. Dođi. Dok on pozdravi vaše prijateljice prvo. Roki, a šta si nam to pronašao? Dođi. To je. On samo ima 14 godina, nema više. Bila je još jedna ljepotica, ali sam je morala udomiti.
u Njemačku zbog kad se Mirsa razbolio. A to je Rocky. Doći, Rocky. Doći. Hajde. Hej. Smijem li ovako? Mažar. Šta se? Nećeš da mi daš? Važi, nema veze, se ti s tim. E, evo, prijatelja uvijek možete da imate. Boga mi, ovi čupavci su mnogo dobri prijatelji, vraćaju onako, kada se budete najmanje nadali, možda ta snaga, ta ljubav dođe od njih. Je li tako? Nikad ne znaš. Ne, do duše, nikada ti ne počinješ nešto da bi razmišljao da ti se vrati, ali to dođe samo od sebe. Samo od sebe. Niste ni vi tada kao sklonit ću kjera da mi se nešto... Tako, naravno, tako da ne. Ali to se vremenu, kao ono bumera, čini dobro, dobrim se nadaj, prosto. Jasne. To nije ništa sad izmišljeno, to jeste tako. Još jedan put vam hvala, mi ćemo sada uživati u soku, u ovoj raslađenoj prostoriji i naravno nastaviti našu priču iza kamera, a... Vama, dragi naši gledaoci, želim da vas dam i nemojte mi skidati osmih sa lica. Budite hrabri, budite dobri, činite dobro, jer dobro se dobrim vraća i svakako nikada ne gubite nadu. Upamtite, nijedna onako situacija, ma koliko bezazleno, ne izgledala bezazleno, jeli? Ima, postoji izlaz. Vi ćete ga pronaći samo ako želite, jer kako kaže naša Senčica, se može kad se onako istinski hoće. Živi. Živi, ali baš živi, ne životari, živi. Nego živi. Živi. I evo, mi vas pozdravljamo iz lijepog Gradačca, šaljemo vam veliki pozdrav i naravno najljepše želje. Svako dobro vam želim.